Ljudi, glasajte za svoj grad, pustite vaše lidere, pustite vašu ljubav prema Vučiću, Dačiću i ne znam kome. Dovešćete Zaječar da nećemo imati grad u kome da živimo, gde deca neće smeti na ulice da vam izađu. Ne radite to sebi samo zato što ste zaljubljeni u dvojicu ili trojicu lidera. Nikad nisam tražio da volite ni mene. Tražim da volite one i da cenite ono što se uradi i što se vidi za nekog čoveka. Ako je to što se iza njih vidi bolje, lepše nego ono što se vidi iza nas za 8 godina, onda glasajte za njih. Ako ne, očekujem da ovu sedmicu zaokružite i da zaista dobijete predstavnike u parlamentu Srbije koji će se boriti za sve ono što piše u programima.